Dinka Smale! Dinka Smale, hvala. Ima na čemu rođeni? E, imam nešto da vas zamolim. Danas nam je krsno ime Sveti Jovan, slava. Pa da ga pustite na prenoćište u Šidne, onako, po stranima. Ovo mu je prva poseta, ja sam došao čak iz... Pa mi živa da se. Svesna ti, slavo, rođeni. E, hvala. Čestitam ti, slavo. Hvala. I tebi, vojniče. Ja slavim sve to, Jovane. A može, rat jedan dan bez moga sina, majka mu stala je, gledaj, majka mu sve spremila i kolač, i konjevo, i sveću, evo, sve. Jedna čeka da se vratiš, kada nosi mleku u zadrugu, sve ovako maše rukom, da se vidi da je prstenovana devojka, majka te zove majka. Ale mora nešto ti kažem. Na sebe. Tato. I vjera. Bože, a mogu si da se javiš. Što ti ne postoji ovaj zlotvor, jel? Svele, slušaj me dobro. Teško ću se vratiti, znaš. Odavde se i ne vraća i ne telefonira. No, ajde me, pomakli se odnakle, nemoj da me aktiviraš. Gotovo je to to. Šta je gotovo? Ajde, ne, nemoj da trabuljaš. Šta je gotovo? Neću da čujem to, šta je gotovo? Kad se vratiš, ne da te oženim. Svadba imamo da napravimo, ej. Čini me imamo da stavimo od zadruge do kuće. I onda da zove Petrovića iz Kalona i Trubače. Ma da se jede i pije, sto unuka da dočekam gotovo, kako gotovo, ajde me. Tato, mrtvi se ne žene, Ćale. Ajde me, pomakni se tamo, nemoj da maturiraš. Mrtav sam, bre, Ćale. Šta vam je? Šta vam? Dođi ovdje. Dumi. A, pivo. Mrako pivo. Evo te, braćo, molim, ej. Sigrate se sa starim čovekom, ej. Sanja, ono ti skore sanja ti je. Šta je ovo bilo da je, ej? A otkud vi svi odema? Odena ti je zborište. Za svu mrtvu vojsku što je poginulo u ovih krajima. A nije sa ranjene u Zavičaj. Sve što u Zavičaj ima prazan grob, ovo je zborište, jeste. Oto ti je odena! Joj! Šta ću da kažem, majci? Šta ću da kažem, krvi? Isaije! Hristos posljedi nas. Izvoli. Hristos posljedi nas. Neko video Mihajla, mog posinulog. E, nije gospodin. Da neko video, ne? Založeno mu gospodine, ej. A ja sam. Šta se slavi? Slava. Pa, čestitam ti slavu. Ajde! Svaka čast, čestitam, tako treba. Milanče, ej! Ajde za ugajći, gledaj. Ne moram ti ovo da jedeš kao svetojansku pečenicu, nego onako kao glavnje. Skojevac se ne kupuje za praseću plečku i za gutljeku. Ej, ne bre, pa šta? Izgubio je gardijski bataljon, znaš, ono je komando, sad tako glavinja i traži njih i to, Mihajlo. Milanče! Ajde, bre, zarogajče. To su ostaci mrak. Nije, sevi, bre, da je.
Pijemo i pijemo ki ljudi. Skojevac ne seda sa gibaničarskom reakciju. A dobro, dobro, ti ne moli. Ti sedi sad sa stricem, sa sinovcem. Zato što su mi otac i brat rođeni iz Dajnice. Ko će dobrovoljno Srećković? Mene su partizane zvali bato ludi. Ne znaš zašto? Zato što sam išao tamo gde se Džukjela šalje. Samo zato što sam dva put preneo poštu četnicima i tri put gibanicu. Tak i ben, dođi pa uzmi. Dođi pa uzmi. Na pola puta. Aj, bre, nemoj da se rate, bre! Dolazi vamo! Sedi ovde, bre! Aj, pomozi Bože i sveti ovaj. Jel bolevalo, jel? Ne, ovi, kad pustite. Jo, bre, obrate, ne boli uopšte kad se gine za otačbinu. Ne boli ni malo, da ko si novac? Ja sam se borio za pravdu. Samo kod nas običaj da se prazni grobovi kopaju, gledaj. Ne čujete, Mila, čuje. Jebem ti. Nama kida je suđeno da u Srem ginemo. A nema to, e. Sudbina te nađe. Od koje god ime da se sakriješ. Ima... I gore, da brinete za svoje živote, oni više ne postoje. Nadvije nad srpski krov. Svi se mi opašemo i namažemo opanke. Svi! Poljubi mladu, blagoslovi decu, prekrsti čedu u kolevci, pa u boj. Silna je kletva našeg čestitog knjeza, ko ne došu u boj na Kosovo. Pod ruke mu ništa... Jebe vas, ketjeljave i bagljave! E vi, čutiš nešto da ne pitaš? Ali mi nismo dopljamo da letimo. Ti da čutiš? Aj. Sve dok ne nosiš tu fleku na leđe na obraz, da mi pisto nisi. Ajde, begaj, more! Begaj, bre! Te, Vojško, kako je to svađa? Jel? Ti mi druži. Ko je bre skako na bunkine? Ko je bre gino po tenkovima, bre? Ko? I zašto, bre? Zašto, bre, Majore? Majde, sada je dosta. Na spavaj. Što je ujutro, je noć? Ko će ovde ikada... Pita, spavaći? To? Šta je ovde, bre? Neće sam na oči, a? Jok. Da je ovaj... Da te pitam, a? Thank you.
sad? Za vas samo nekoliko podataka o Leskovcu, ako prvi put boravite ovde. Leskovac je hiljada... Istorija grada je vrlo plana. Od prvog srpskog ustavnih ljudka ili je strelje, veliko od Vojvode do 1941. je Don Kalka od cijeli grad, jer je 1922. godine imao bogati Leskovčani, ljudi koji su gradili i izgrađivali grad, imali su svoje vile, svoje trgove, imali su svoje tvije, i da snaga razvoja dve grane koje nisu postojali, su ljudi su bili uzetrani. U istoriji Leskovca to su kemijska industrija i dva velika giganta kako su zdravlji naravno. Snažna razvoja od 18. godine gradnjeno pozorište koje su mi poznato kao pozorište u Slaganju. I profesionalno pozorišta napravimo kuću koja se zvala Sokolski dom, svi projekt imamo, u stvari imalo što inače, nedostaje Leskovcu isto pozorište, treba da ima. Neko mi nije verovao, ja se nadam da sada... Da sada već. To su... Vjerovatno dobro stimulativno delo. Bukno je posle te posle. Dakle, osjećajte se lepo u gradu koji je srdačno dočekao. Budite naši dragi gosti. I evo, u to ime ja vas pozivam da...